Dobar dan i dobrodošli na prvu konferenciju za medije u novoj sezoni. Pred vama je po tradiciji šef stručnog štaba Crvene zvezde, gospodin Dejan Stanković, kojega ćete imati prilike da pitate sve što ste želeli u proteklih, evo, meseci i po dana koliko se nismo videli. Tako da odmah možemo preći na vaše pitanje. Izvolite. Evo, Rajko, samo mikrofon, molim te. Dobar dan, Deki, prvo te pozdravim, ti poželim jednu dobru sezonu, možda još bolje od ove, ako možete da se tako kaže, da postoji bolja od ove. A pitao bi te samo, pripreme su pripreme, međutim, koliko je u ovom momentu ekipa spremna, fizički i na svaki drugi način, da odgovori obavezama koje prestoje, a obaveze nisu male? Dobar dan svima, ne radi. Lepo je opet vidjeti se, iako je odmor bio kratak, nekih 14 dana, ali tako je svima pa i nama. Slažem se sa tobom, pre svega hvala na lepim željama, drugo slažem se to, pripreme su pripreme i pripreme služe za uigravanje, za podizanje forme, možeš i da probaš neke taktičke zamisli koje si imao da vidiš kako to izgleda. Mene je zanimala poslednja utakmica je bila stvarno dobra, jedna dobra utakmica protiv mnogo jakog i kvalitetnog protivnika. Isto smo tako imali i Zimus protiv Šahtjora, gde smo ostavili dobar i jak utisak. Umem da se našalim sa igračima, kažem, eto, sad ste izgledali fenomenalno, tako da nema izgovora za nastavak i ulazak u prvenstvo. Svesni smo šta nas čeka, svesni smo kako je to biti u ulozi favorita. Kad pričamo o jednoj utakmici, pa ti je unapred daju kao pobeđeno, je mnogo teško, a ne kada ti neko prepisuje ceo šampionat unapred. To je jedan dug maraton, jedna duga trka gde će biti i umora i povreda i dobrih stvari i loših stvari, ali samo onaj ko je mentalno i fizički spreman da to sve izdrži, bit će onaj pravi. Mi smo prošlu godinu imali jaku godinu u svakom smislu te reči i rezultatsku i dosta psihički tešku sa pritiskom, tako reći, od prve utakmice. I onda bi se odmah nadovezao da znamo šta nam je činiti od sutra. Sutra je prva utakmica jednog istorijskog šampionata za fudbalsku Srbiju, tako da ćemo mi gledati da budemo protagonisti od samog starta. Upravo što si rekao, svi kažu da je ovaj šampionat možda na neki način najvažniji. Do činjenice da će do godine 5 naših klubova ići u Evropu. E pa, polazići od toga, da li očekuješ da prvenstvo bude jače, kvalitetnije i bolje nego što je bilo prethodno, a samim tim teže i za Zvezdu i za sve ostale ekipe, jer su ostale ekipe sve pojačane sa ciljem da se domognu tih pozicija koje vode Evropu? To je evidentno. Ispratili smo svi prelazni rok naših klubova, moraju veoma brzo da se uradi, jer prvenstvo kreće već sutra, juče je krenulo sa prvom utakmicom, tako da je dosta ekipa moralo da rešava svoje statuse što pre. Ja sam siguran da će prvenstvo biti zanimljivo i teško. Ništa lakše od prošle godine. Jednostavno, nećeš imati prava na kiks. Svako će želeti da pobedi Crvenu zvezdu. Na nama je da odgovorimo na pravi način. Mi prihvatamo ulogu favorita, ali ne možeš kada si u Crvenoj zvezdi da biraš da li želiš ili ne. Jednostavno je to obaveza i ciljevi su naši jasni. Na sva tri fronta idemo da izvučemo maksimalan broj utakmica. To sam pričao celu prošlu sezonu, to pričam i sada. Znači, maksimalan broj utakmica i da se napadne ova titula od prvog kola. Svaka titula je važna, svaka godina je mnogo bitna. Jedna nosi prestiž, druga nosi novac, treća možda nosi rekord, svako prvenstvo možda ima da se pozove na važnost. Ali ovo je jedno od specifičnih, da kažemo, prvenstava koje može da donese dosta dobro Crvenoj zvezdi. Ja kao neko koji je rođen ovde u Beogradu i koji je odrastao u ovom klubu i dete sam Crvene zvezde i imaš priliku da zajedno sa mojim stručnim štabom i sa momcima, sa našim igračima, imam priliku da Crvenoj zvezdi donesem nešto ili donesemo nešto mnogo važno, nešto mnogo značajno. Možda bude jedna prekretnica
u fudbalskog kluba Crvena zvezda. Ona zvezda je velika i ostaće velika, ali svi znamo šta donosi direktna Liga šampiona u narednih par godina. Tako da je meni čast i zadovoljstvo što mogu da branim Zvezdu iznutra ponovo i da pokušam zajedno sa našim momcima da u ovoj istorijskoj, kako u ovoj, tako i u narednim godinama, budemo kompetentni i da napravimo velike stvari sa Crvenom zvezdom i upišemo se u istoriju kluba. Još jedno, još samo. Kada su pitanju pojačanja, Kangva i Bukari su na osnovu onoga što smo videli, možda pojačanja, ona prava koja ste tražili, upravo zbog ubrzanja igre i u veznom redu i po bokovima. Pa da li se može očekivati da oni u toku takmičenja budu oni koji će praviti razliku na terenu sa svojim kvalitetima i znanjem koje imaju? Ja se iskreno nadam da će oni biti zajedno sa svima, natko neko ko će praviti razliku. Imali su vremena da upoznaju grupu, imali su vremena da upoznaju način rada i stil igre kakav Crvena zvezda želi da praktikuje. Bukari je dosta kvalitetan i brzo krilo. Kangua, jedan dinamičan momak koji ima jak karakter i ne libi se na bilo kom delu terena da preuzme odgovornost. Ima dinamiku koja je nama potrebna, koja se meni lično isto sviđa. Tako da imamo jednu garanciju sa momcima koji su tu ostali, sa okosnicom ekipe, još dva nova člana, tako da od Zvezde možemo samo boljitak da očekujemo u narednom periodu. Hvala, Saro. Kako je zdravstveno stanje ekipe? Možete li otkriti na koga možete da računate sutra i da već znate ko neće startovati zbog kakvih god razloga? Sigurno neće biti Nena Krstičić i sigurno neće biti Ben. Ben zbog smrtnog slučaja u familiji otputuo je za Pariz i vraća se u ponedeljak. Tako da su to, to su jedina, dobro, Raša Pankov, znate i sami da je na prvoj prijateljskoj utakmici pokidao ligamente skočenog zgloba i njemu još sledi nekih 10-15 dana oporavka, tako da će nam se i Raša vratiti pred kraj ovog meseca, ostali su svi spremni. Izvane? Ohi, naravno, Ohi. Okay. Ali dobro, to ste već pisali, to je neko ko je već dve nedelje skoro van stroja. Ako ja na nešto novo sam mislio, nema. To je to, tih četiri igrača. Šta ćete uraditi vi lično da se ne dogodi premijera od prošle sezone, onih 0-0 sa Vojvodinom? Kako motivisati igrače ili spremiti? Kako motivisati igrače? Ti treba veća motivacija od ove godine i ove sezone? Ne treba. Motivacija je faktor koji mora da postoji u svakom trenutku kad se igra za Crvenu zvezdu. Niko te ne pita na kom ti je nivou motivacija. Jednostavno, obaveza nositi ovaj dres je jedna jedina motivacija. Šta uraditi? Pobediti utakmicu. Izvoli dalje. Šta kaže analiza? Od koga preti najveća opasnost? Od Radničkog? Malo o njima? Pa, Mitrović je ta udarna igla Radničkog iz Niša, momak koji stvarno pokazuje kvalitet na svakih šest meseci, da kažemo, boljitak se vidi kod njega. Doveli su Marjanovića, momka koji se meni mnogo, mnogo sviđa na način na koji igra. Ostalo je na njima, vidjet ćemo. Manje više, ostali su bez štopera jednog, vidjet ćemo kakva im je situacija na tom levom beku, ko će igrati, ali znamo sve o njima. Ne verujem da može da bilo šta i bilo ko da igra da nas može iznenaditi. Mi poštujemo svakoga, ali utakmica za utakmicu spremamo je posebno svako za sebe i tako će biti i sutra. Da. Niste za ovu premijeru registrovali Živkovića, Bakajoka, Gordića, Malo Bogdanović, jer su oni sad definitivno otpisani ili može se očekivati pa ne znam za drugo kola? Pa ovo za ovu utakmicu su van stroja. Jednostavno imamo veliki broj igrača i to je neki prirodni put. Ne mogu svi da budu licencirani. Ali tu su, jer tako i dalje? Tu su i dalje, da, treniraju.
kad se znate ko će od bonusa definitivno na pozajmicu, onako, dosta je tu kandidata. Pa to je, sa klubom smo pričali, to je naš interni dogovor i interna procena ko bi trebao da ode, jer ste videli 6 meseci koliko je značilo jednom Mustafi i koliko se lepo razvio. I postoji jedan direktan igrač, jedan momak koji stvarno je zahvalan i koji radi neverovatno i koji je gladan uspeha, želja za igrom, motivacije na nestvarnom nivou, tako da on može biti jedan od primera da naša Superliga u nekih 6 meseci, godinu dana može da je proizvede jednog kvalitetnog igrača. Je to dovoljno da bude starter sutra? Pa jeste dovoljno. Može on da bude starter. Zašto da ne? Onako kampanja dobro organizovana prethodnih dana da budu pune tribine, jer od starta očekujete maksimalnu podršku, pošto javnost... Kao i uvek, Zvezdina Vija zna da prepozna momenat. I kada je teško i kada je lepo. Lepa poruka sa njihove strane da je to najbitnija. Svaka je najbitnija, ali ova ima posebnu težinu. Ja ne sumnjam da će stadion biti ispunjen, dobro ispunjen. Moramo da budemo i svesni da je leto, da je vreme odmora. Tako da, kogoda dođe, mi smo zahvalni. Evo da završimo sa Rajkovim pitanjem. Evo još jedno pitanje. Da li postoje prioriteti? Za Zvezdu je sve prioriteti, prvenstvo i Evropa, pa i kup na neki način, ali ipak u ovoj situaciji, da li je bitnija Evropa ili domaće prvenstvo, ili nema odvajanja? Nema toga, to ovde ne postoji, to u Crnoj Zvezdi ne postoji. Ti si rekao i može i kup, ja se ne bi složio i kup, bez tog može. Tako da nemamo razloga i niti imamo taj luksus da mi možemo da biramo. Mi ne biramo, jednostavno u prvom odgovoru sam ti dao sve. Zvezda ne bira, Zvezda ima jasne ciljeve sa veličinom kluba, tako da nema biranja. Još ovo Peko što je rekao za bonuse, dobro, tu je Raković neprikosnoven, da li će se forsirati neko od ovih mlađih igrača ili će se od utakmice do utakmice davati šansa prema protivniku i tako? Od utakmice do utakmice. Zahvaljujem se. Hvala vam puno. Hvala vam. Prijetno.